Najbolji srpski fudbaleri će se večera suočiti sa Švajcarskom u meču koji bi mogao da donese istorijski plasman u osminu finala svetskog prvenstva. Kako mnogi fudbal zovu najvažnijom sporednom stvari na svetu, očekujemo da će danas cela Srbija kraj svojih malih ekrana bodriti orlove. I jedva čekate večerašnji meč između Srbije i Švajcarske. Tako je, tako je. Šta predviđate, koji rezultat? 2-0 za Srbiju. Možemo strelce? Kolarov. Kolarov i Ivanović. Jedva čekam, baš imam planove da gledamo i tako. Koji rezultat očekuješ? Pa nadam se pobedi. Jel možemo strelce i koji misliš da će biti tačan rezultat, eto, procena ne? Strelce Mitrović. Da, eto, ali neka bude 1-0, ajde. Šta očekujete na večerašnjem meču između Srbije i Švajcarske? Pa nadam se 1-0. Ko će biti strelac? To ne bih znao. A da li mislite da idemo dalje? Kakav plasman očekujete na svetskom prvenstvu? Pa nadam se da će bude dobro. Znamo si večera Srbija, Švajcarska, šta očekuješ? Teška utakmica, možda bude 2-1 za Srbiju. Ajmo strelice, ko će biti srećan za Srbiju? Mitrović, nadam se. 2 gola Mitrović. Idemo dalje, jel tako? Idemo! Od samog početka svetskog prvenstva, Nišlije mogu da se okupe na Keju i na velikom video bimu zajedno posmatraju sve utakmice. Izuzetak neće biti ni danas i očekuje se veliki broj gledalaca na otvorenom i pored prognoza za moguću kišu. Evo, nalazimo se na Keju, baš ovde na amfiteatru, gde ćemo, verujem, večeras veliki broj nas pratiti utakmicu između Srbije i Švajcarske, veoma bitnu utakmicu za nas, pobeda nam garantuje prolaz dalje, pa eto pozivam sve Nišlije i sve naravno ljude koji žive ovde pored Niša u mestima da dođu ovde na Keji, da svi zajedno pratimo reprezentaciju, eto držimo palčeve, da navijamo odavde za njih i da im eto tu pošaljemo tu preko potrebnu energiju koja će im svakako večeras trebati. Potrebna nam je pobeda i verujemo da će naši momci u Rusiji i ostvariti. Napred Orlovi! Momci dobro znaju koje boje brane, deluje da ova ekipa ima preko potrebno zajedništvo koje nije krasilo neke prethodne i zato je staza ka osmini finala dobro utabana.